U okviru akcije Doma zdravlja, Zavoda za javno zdravlje i apoteke Subotica građani su imali mogućnost da prekontrolišu nivo šećera u krvi, holesterola i krvnog pritiska. Aktivnim pušačima je merena i vrednost ugljen monoksida u izdahnutom vazduhu, te je većina njih, prema rečima doktorke Nade Kosić-Bibić, bila iznenađena visokim izmerenim vrednostima. Oni su bili iznenađeni kada su izmerili vrednosti, kada je lampica na aparatu počela da crveni, da pokazuje vrednosti koje su bile visoke. Svi su nas naravno pitali šta to u stvari podrazumeva. Vrlo je jednostavno, znači ljudski organizam ne bi trebao da sadrži ugljen monoksid. Mi prosto treba da udišemo čisti kiseonik. Ono što izbacimo ugljen dioksid i vrlo često ljudi ne prepoznaju razliku između toga. Svi oni koji su pušači praktično unose u svoj organizam ugljen monoksid, koji u stvari predstavlja jedan toksični gas koji ima sposobnost da se vezuje za belančevinu u crvenim zrncima, da potiskuje praktično kiseonik. Akciju je podržala i apoteka Subotica, koja je građanima delila promotivni materijal u vidu čajeva za jačanje imuniteta, napitaka sa C vitaminom i pastila za grlo i kašalj koji su česti kod pušača. Nakon akcije održane su i dve radionice za srednjoškolce. Dolaze učenici dve škole, iz hemijske i medicinske, i prvo ćemo im pokazati video koji je pobedio na konkursu Crnog krsta iz ugljene pušača i posle ćemo sa njima održati dve radionice. Prva radionica je o donošenju odluka, kako slobodno mogu da donesu odluke, a druga je medijska pismenost. Lekari podsjećaju da duvanski dim sadrži više od 7.500 hemikalija i hemijskih jedinjenja, od kojih je više od 70 kancerogeno.